Ja sam Vojin Ivanović iz MGMM kluba Velika Plana. Ovo je kategorija bila atletik 177 cm plus. Ovo, tu sam pobedio. Bavim se već 15 godina i prvi put sam bio šampion države pred 10. Tako da, u principu, moje očekivanje i moje biti su uvijek najviše. Sad, naravno, na meni je da se spremim ono najbolje što mogu. Da mogu da budem pobeđen, mogu, naravno, zato sam spreman, ali uvijek imam na pobedu. Tako da, ovo je prvo takmičenje ove godine, verovatno ću zaključiti sa junom, tako da imam još jedno 3 do 4 takmičenja ove godine. Sa Šabac sledeće nedelje, pa Balkansko prvenstvo 21. maja i Evropsko prvenstvo u Kopru u junu. Ambicije su uvek iste, vidjet ćemo koliko će forma dozvoliti. U svakom slučaju, ja sam se lepo zabavio ovde, ovde uvek volim da dođem, bio sam prošle godine, naravno u funkciji posmatrača, jako sam se lepo zabavio. Organizatori, vlasnik Relax Gym-a je Saša Dimitrijević, moj dugogodišnji dobar prijatelj, uvek volim da dođem ovde, osjećam se kao kod kuće.